Pozdrav braćo, Bog vam pomogao. Imam pitanje za doktora. Živim u Americi i zanima me da li Miroljub poznaje neku teokratsku grupu koja se bavi duhovnim problemima na području Amerike. Pokušavao sam naći na internetu, ali svi neki linkovi su bez veze i neki metal bendovi. Voleo bih naći neku zajednicu i pokušati pomoći nekim ljudima koje znam, koji su Amerikanci i koji imaju rodbinu sa mentalnim, to jest duhovnim problemima. Želeo bih ih uputiti tako nekoj zajednici, jer baš nije opcija da im kažem da idu u Srbiju kod Miroljuba. Neki imaju mentalne probleme i nije lako da putuju sa takvim osobama preko sveta, a ovde neki terapisti deru ko budale sa tabletama, terapijama koje ne deluju. Jedina zajednica koju mogu da ti preporučim, za koju znam da živi u prirodi, to su Amiši. Druge ne znam. Kaže, teokratska grupa. Pa, Amiši su ti najozbiljnija grupa, samo ne znam da li oni primaju ljude sa strane. Moraš da se raspitaš.